Gospodine Živkoviću, lutala je danas utakmica. Imali smo periode kada se očekivalo da ćemo napuniti mrežu Borana, potom smo im dozvoljavali da veoma lako stignu do našeg gola, da nam još lakše dadu gol, a za to vreme mi promašivali. Negde je bilo praznih hodova. Sad sam dao izjavu za televiziju i pomenuo sam to da mi je skoro jedan pametan čovek rekao, psihologija je čudna stvar, možda krucijalna i bitna stvar, najbitnija stvar, glava, tako je. Sve u mislim glavu. Tražili smo sa stručnim štabom rješenje i razloge u stvari zašto mi dobijene utakmice i rezultatski koje im u toku utakmice imamo, zašto ih ne rešavamo i ne privodimo kraju ono kako bi trebalo. Rutinski sa više golova u mreži i mislim da je odgovor i na vaše pitanje baš u tome leži psihologija i imamo problema sa glavama igrača u utakmici, ne sa igračkim kvalitetom, ne sa trčanjem, sa taktikom, sa tehnikom. Mislim da je pre svega taj psihološki problem. Međutim, mislim da danas, sa ovim trećim golom, možda će da vam zvučno čudi, čudno zvuči, ali mislim da sa ovim trećim golom možemo da napravimo jednu stvarno prekretnicu, stvarno iskreno verujemo to, prekretnicu u sigurnijim utakmicama u nastavku prvenstva. Već mi je muka, da kažem, da nabrajam i u prenosu i na portalu i ovakvu razgovor sa vama, promašene prilike, imali smo prečku, imao je mladi Uroš Đurić, kad on promaši, to se oprašta, ali je bilo i promašaja onih iskusnijih igrača, prva dva gola su dali najmlađi fudbaleri. Očigledno da u toj završnici se nešto dogodi. Postoji strah kod njih kako da dadu gol. Opet se vraćamo na tu glavu, po znacima navoda glava, na psihologiju. Prosto je neverovatno koliko su to šanse, kakve su to šanse. Ja i opet kažem, nalazim problem u psihologiji kod igrača, ne u trčanju. Sad šta me brine? Što posle par promašenih šansi mi ne zadržamo ritam utakmice i dalje. To je sad normalno. Par meseci smo tek sa ovom novom ekipom, novom prvenstvu. Ljudi zaboravljaju da smo mi od prošle godine izgubili dva iskusna špic igrača dobra koji su dali preko 40 golova u prvenstvu, dva igrača. I Apostolović Mali koji treba da bude maltene nosilac igre kod nas. Znači, izgubili smo stvarno okosnicu tima, pre svega u realizaciji. Znate, kad izgubite dva igrača sa preko 40 golova u sezoni, nije to lako nadomestiti. Nije lako naći nove igrače, nije lako komponovati taj tim ponovo da deluje stabilno. Još jedan detalj. Teturao se Dunav, teturala se Sloga, teturali su se ovi. Sinđelić je jedva čekao da se završi utakmica. Pa kad ćemo dajemo golove? Što pre, nadam se. Ovo posle stvarno ne spavamo i ja i stručni štab celu nedelju ne spavamo. Kako da rešimo taj problem? Verujte da je meni najviše stalo da rešim taj problem. Nadam se da je ovo, stvarno verujem da je ovaj treći gol konačno prelomio u glavama naših igrača to da mi možemo i posle promašenih šansi damo još jedan gol, a ne da ga primimo. Ja čestitam na pobedi. Svaka pobeda je značajna, međutim način na koji se stigne do pobede je uvek relativan. Sve ovo dolazi pred jednu tešku utakmicu i ja se nadam da će promeniti atmosferu. Ja sam gotovo siguran u to da ćemo mi, pitanje vremena kad će da ekipa deluje stabilno i da igra stabilno i da rezultatski završi utakmicu stabilno. Ajde, čekamo svi zajedno to. Ajde, čekamo, ja najviše verujem.